Da, Malena kaže da je Dule Lušin moj naredni gost. Sa njim ćemo malo rezimirati 2016. godinu koja je, čini mi se, za njega bila i tekako uspešna. Najaviti gdje će biti za sam dočekaj i koji su planovi za 2017. godinu. Dule, dobar dan i dobrodošao u emisiju za Beograd. Dobar dan svim gledalcima naše televizije i hvala tebi što si me pozvala u emisiju. Kako si, jesi li dobro? Hvala Bogu, dobro, malo umorno od posla, ali to je sve urok službe. Da, ono što si mi rekao i kada si ušao u studiju, jeste Tamara danas svi Valjevci kod tebe u emisiji. Nećemo da otkrivamo koje će kasnije. Da ne najmo sljedeće gost, ali bilo mi je milo da ga vidim. Milo da ga vidiš, da. Dule, 2016. godina po tebi uspešna, je li tako? Pa, znaš kako, što se samog posla tiče, jako sam zadovoljan. Dve pesme, dva spota u prethodnoj godini, ovaj koji smo sad gledali i slušali, Ćao Malena je onako lepo obeležio leto, jako sam zadovoljan. Iako sam, mogu reći, uradio nešto što sam mislio da nikad neću uraditi, to je onako jedna, nešto malo komercijalnije od onoga što ja volim i što praktikujem, ali eto, mislim da će to biti verovatno jedina onako ultrakomercijalna pesma na mom albumu koji dolazi. Nikad ne reci nikad. Slažem se. Da. Malo smo se onako razonodili i prisjetili letnjih dana uz ovakav spot. Da nas malo zagreje, pravo si. Da nas malo zagreje, obzirom na to da je -4 trenutna temperatura. Ono što me zanima, gdje ćeš biti za doček 2017. godine, obzirom na to da si mi rekao, već sada, posle emisije, putuješ za Zlatibor. Sad pravo za Zlatibor. Hvala Bogu, imamo ovaj nov autoput, jedna lepa stvar i onda i nije toliki problem. Alibi klub Zlatibor, jedan zaista sjajan klub i siguran sam jedan od najboljih u staroj jugi, to sam već 5 puta rekao, 30. i 31. 1. januar. Aha, 3 dana za redom, jel da? 3 dana za redom, a i danas i sutra 2 dana za redom. Onako sam se ustalio na Zlatiboru, lepo njima, a i meni je lepo. A i tebi je lepo. Da, kada je nova godina u pitanju, čini mi se da muzičari i ne prave neku specijalnu razliku između nastupa koji je nekog drugog dana i tog 31. Pa znaš kako, nama je svaki dan ova godina, bar meni. Mislim da je onako logično i ti sutra sa, ono... Kad budem počela pevati. Pa nekako je počela pevati, nego sa svojom ekipom možeš napraviti novu godinu u sebi, ono, kad god ti hoćeš. Tako da mi je on, nama kao nama je to, eto, veče kao veče, s tim što... Naravno, ima ljudi kojima je to zaista posebno, pa i mi moramo na neki način biti posebni tih večeri. Ali inače, ako si radio cijele godine, a hvala Bogu ja jesam, za mene veče kao veče. Da, tebe negde više zna ona zapadna Srbija, da tako kažemo, ali kada će doći vreme da te upozna malo i Beograd i šire? Pa, iskreno ti kažem, lepo mi je u mojoj zapadnoj Srbiji. Pa ne znam šta ti kažem, ja sam... Dosta više nastupa imao do sada u karijeri u zapadnoj Srbiji, jer logično je, potičemo odatle, ali mogu reći da sam ovu prethodnu godinu, odnosno ovu koja će ostati za nama za koji dan, da sam onako baš dosta šarao što se tiče nastupa i da sam bio zastupljen, hvala Bogu, i u Vojvodini i ovdje po Beogradu i malo čak i preko, ali nadam se da ćemo sad sa konačno prvim albumom probiti led onako totalno. Koliko su se proslave promenile od trenutka kada si počeo da se baviš ovim poslom pa do današnjeg dana? Je li postoji neka promjena? Proslave nove godine, misliš? Pa da. Mnogo su se promenile. Mislim da je onako euforija dosta splasnula. Ili je to, ne znam, ili kako smo stariji pa nam onda to sve običnije. Verovatno ima i do toga. Verovatno ovi klinici sad 18-19 godina, njima je to i dalje wow, petarde i tako dalje, ali sigurno je da se dosta toga promenilo. Naročito Srpska nova godina. Mislim da se to retko gdje, možda u Republici Srpskoj se slavi, kod nas, ako neko obeležava, obeležava i to je to. Dosta toga se promenilo. Dobro, da, Srpska nova godina je negde povod da se uvek okupimo i dobro provedemo. Ja ću se tako izraziti. U 2017. godini obećao si prvi svoj album. Hoćeš li ispuniti obećanje? Ovaj put hoću sigurno, jer ja sam 5. godinu uslovno rečeno na estradi, 6 singlova, 6 spotova, sve to ide onako mnogo teže nego što sam ja zamišljao kad sam kročio na tu, da kažem, veliku scenu, ali mislim da je opet način na koji ja to radim jedan prirodan način, normalan, dosta trnovit put, ali mislim da ću se na kraju, kako se kaže, smeti poslednji. Jel da? Da. Pa obzirom na to kada smo pričali već o tebi i o tvojom radu
nekako uvek te je pratilo to prirodno, normalno, lagano, ništa usiljeno, pa i ništa komercijalno. Ajde, ovo ćao male, ona se provukla nekako. Da progutamo to. Da, da. Dakle, Dule, evo još jednom da ponovimo za sve one koji te vole, 30. 31. i 1. je li tako? Alibi klub Zlatibor. Alibi na Zlatiboru. Ja ti želim sve najbolje u novoj godini, da se viđemo i dalje i da kad bude bio gotov taj prvi album, prvenac, dođeš ovde kod nas i da predstaviš našim gledalcima. Sa zadovoljstvom, hvala još jednom i da poželim sve predstojeće praznike srećne svim gledalcima naše televizije. Hvala još jednom.